požurite, molim vas. Isuse Bože, Luka! Luka, bit će otvori. Sve u redu. Otvori! Luka, me čuješ? Pazim u glavu. Luka. Pazim. Evo, dobro. Gospođice, ne možete s nama. Zašto ne mogu? Ne možete s nama u auto. Dođite za nama u bolnicu. Luka, drži se. Nemamo vremena za gubljenje. Luka, jesi čuo, drži se, bit će sve u redu. Luka!